samo javiti čisti, zato što je... Imaš otvorena za sebe? Jako, jako, ali je ponačas, hvala vam. Ajmo se sretila kao... Da, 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 ja moram pitam da to dođe nakon mišljive krpi, bukvalno čekujemo dalje. Pa večeras, ja mislim da večeras će da da ime albuma i ovo da će biti večeras tako dođe kuti koje ste rađenje. Kakav je vaš komentar na sve to? Verujem da ste predstavili? Jesam da, zadovoljna sam, baš se puno potrudila, puno je uložila sebe, baš je emotivno doživjela ovaj album. Vaši klip... da će to publika da vas... Vaši klipovi na Instagramu su zaista urnebesni. Ja sam jednom prilikom pitala, pitaću ponovo, da li možda planirate neki reality vaš da napravite? Ne, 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 nikako, to je dovoljno u krugu porodice. Kako je koristila maska za lice koju ste probali? Šta da se priča? Voco, evo, oni su, Bora i Milica su jedan od retkih reality prva koji su opstali. Za koje ti još misliš reality prva, evo, aktualni, da ima šanse sa opstane? Pa mislim da će Anđelo Janita. Misliš, a? Da, da, da. A ljubav Cveta i mislim da je bilo vrhuna svega toga. A hoće li njegovi porodici da odgovara sve? Odgovara će savršeno. Misliš? Da, 100%. A ovi drugi, Šani, ona, Maja, Stanislav, ništa? Nešto, to ništa. To je sad, sad, reality, a posle reality je put koji bili moji. Ko je tebi favorit za pobedu? Ako imaš sigurno, valjda ni Anđelo. 100%. 100%. Mislim da bi trebao ove godine bude prvi. Da, on mi je favorit. Niko se potrudio, dao je sebe, mislim, stvarno maksimum je dao od sebe. Konačno u prvom planu. Da dovede jednu devojku, tako da mislim da bi trebao da dobije prvo mesto. Jel biste voljeli da uskoro Teodora stane na vodi kamen? Pa mislim da ne još. Da nije pravo vreme, ali tu je negde blizu. Da li maštaš opet da žbaka? Evo imaš jednu unuku, da li maštaš još unučića? Pa jeste, volala bi da i što tiče, mislim, ja puno volim decu, poznata sam u tome da volim decu, tako da mislim da Zaba bi trebao blizu da bude na putu. Da, hvala. Hvala ti, lepo. Hvala.